Kanalizacija je nešto što smo, evo, kažem, sada više posvetili pažnju selima i izgradnji kanalizacije. Ja sam već rekao da se planiramo izvor i berilovac da rešimo. Znači, to će sigurno biti za godinu ili dve, ne mogu da licitiram sa tačnim vremenom, ovo je završeno. Vidjet ćemo šta će biti sa ostalim selima, pokušat ćemo da možda iz neke saradnje s ministarstvom, Ministarstvom poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva, možda sa prekograničnom saradnjom namaknemo neka sredstva i da možda vidimo šta ćemo sa ostalim selima i koliko je tamo zainteresovanost ove ljudi. Govorim za Jovanovo, za Trnjanovo, za Veliko selo. Znači, neki naš plan je, ako tamo ima dovoljno zainteresovanih, naravno da i tamo uvedemo kanalizaciju. Kada je u pitanju grad, iskreno rečeno, tu nismo nešto mnogo radili, na neki način to funkcioniše, ali ono što planiramo, to je možda još jedna dodatna crpna stanica u Kozaračkoj ulici, ali na drugom kraju ulice, kako bi smanjili pritisak. Već se jednu pompu postavili ovde, da? Znači, tamo smo već uložili 60.000 evra za tako nešto, verovatno ćemo sledeće godine isplanirati možda još jednu, da, kažem, dodatno sprečimo neke, čini mi se ponekad, katastrofalne padavine i probleme koji tada nastaju. Spomenuli smo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i spomenuo sam 10 miliona evra. U okviru toga je predviđena i suma od 1 milion evra eventualno za intervencije u gradu. Mi ćemo naravno napraviti jedan elaborat, odnosno on je već u pripremi. Građevinski fakultet je skoro godinu dana radio merenja po celom gradu, da će da vidimo kakva vam je situacija. Iz tog elaborata ćemo vidjeti koje su slabe tačke i šta eventualno treba uraditi u gradu kada je u pitanju kanalizacije.